Mi smo leteli na nekoj tehnici koja je generalno iz 80. i 90. godina prošlog veka, a ovaj helikopter upravo pokazuje koliko smo mi zaostajali za tim tehnološkim razvojem avijacije i upravo za koji kratak period i rešenošću čitavog sistema smo uspeli da uhvatimo korak sa tehnološkim razvojem celokupne avijacije. Naravno, prošli smo obuku, znači obuka se sastojala iz niz segmenata i trajala je u kontinuitetu, znači par meseci, tako da jedan deo pilota je osposobljen. Za budućnost nam ostaje da svoja znanja i veštine prenesemo i ostalim kolegama, a definitivno se razlikuje ne samo tehnološki, da sad ne bi ulazili u detalje, ovde je sistem glavnog rotora malo drugačiji u odnosu na helikoptere koje mi posjedujemo u floti i na kojima smo leteli. Ja bih izdvojio, da, vreme startovanja je jako kraće, a to je nama neophodno da budemo još brži i efikasniji, jer znate, nas zovu samo kada im mi jedino možemo pomoći kad nemaju drugi izbor. A pored toga izdvojio bih da po prvi put će se raditi NVG letenje, to je letenje sa upotrebom naočara za noćno letenje, gde ćete moći da slećete noću na nepripremljene terene, kao što mnoge zemlje zapada već primenjuju. To će biti za nas nešto novo, ne samo za ovu jedinicu i ministarstvo, bit će i za ceo sistem koji je uključen u avijaciju, zato što zahteva neke posebne prognoze osvetljenosti koje pruža mesec tokom noći, tako da i ograničenja na osnovu kojih se ta oprema može upotrebljavati. Do kraja godine celokupan sastav pilotski će završiti obuku na novom tipu helikoptera.